Szervusztok! Ja ustao sam. Kaki problem da si je? Šta misli zva? Servustok, ja ustao sam, ja šta te ja da kažem vam, ja izvinjam što nije mi bio dosta dugo za YouTube tom, ja došao sam i kao što sjećate, ja bio sam razbio moj Snoopy, jeste, totalno sam pao, kako kažete vi to, jeste, za Desperado. Pao sam totalno dole u Desperado ko Antonio Banderas. A i šta teo da kažem vam da... Snoopy Itvan. Nišćak. Nadam se čuje. Jeste, kao je tu fjangutja iz Namuram. Nagyon szép kávé, ja pravim totalno super kave. Čekaj, ešte totalno dobar šuje, jeste. Šta još htio da kažem, ja izvijem. Još, Snoopy, tvoj, jeste, dobio sam na poklon, hvala ti jedan mog prijatelja, Nenad, hvala ti Nenade, ali ne mogu da pijem za šojom, zato što totalno velik ti je. Velik ti je šuja, jeste, i pijem iz zašto ja volim mali, jeste. I šta te da kažem vam, ako želite i ovakvu šuju, idete na Instagram, ukucate Chop Cup i onda tamo naćete mog prijateljica, a ne, ona pravi totalno super šuje. Nođon se, ja tako srećan sam. I tako da imam ketu šuje od Snoopya. Jeste. I to te da kažem da ja snimat ću, a ja izvinjam zato što ne snimam, zato što totalno sam sad počeo da budem na radiju sa mojim dobrim prijateljima. Možete da nas slušate, idete na www.lovalova.rs. Jeste, i onda mi tamo pravimo buli, zato što maraton je. Jeste, ali nećemo još dugo, ja mislim još sutra jer ja neškes, ali tamo bio sam i teo da kažem vam da hvala vam što pratite mi mnogo i ja nadam se ja vas volim i vi srećak ja se, jeste. I idemo u nove pobjede, bit ćemo još jači, jeste, ko što bio je Aleksander za Makedoniju, znate što je on rekao je, jedan dan pojavit će jedan čaba i koji će totalno da osvoji svijet sa svojim smehom, jeste, tako da hvala vam lijepo, vidimo na neki drugi videoklip, nadam se, ja vas volim, ja sad idem da pijem kave. Snoopy Itvan. Čaba, hvala ti mnogo. Hvala ti tebi, Adrian. I hvala Sap Čaj, veri.